10 godina rada i postojanja Koseva, jednog od najčitanijeg portala. O tome govorimo u jutarnjem programu. U Severnoj Mitrovici su dve Tanje. Tanja, najpre da čestitamo deceniju rada i postojanja, a sada da čujemo i šta kaže urednica o svim izazovima koji su pratili njihov rad sve ovo vreme. Tako je, Dragana, ti si najavila moju sagovornicu, također si postavila i prvo pitanje. Meni ostaje samo da, Tanji, poželim dobro jutro i evo da vas zamolim da odgovorite na Draganino pitanje. Hvala, što ti samo da ponovite, pošto sam slabije čula, sa kojim izazovima se... Da, sa kojim ste se izazovima suočavali svih 10 godina. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Ne bih baš da listam sa kojim izazovima, ali izazovi su, ja mislim, u svakom poslu kojem se ozbiljno pristupa. Novinarska profesija je specifičnija utoliko što je, nije ohrabrujuća, ali da kažem, profesija koja umire na neki način, što je paradoksalno u ovom digitalnom dobu, s obzirom na to da danas su svi opremljeni uređajima, tehnološki su pismeni i u tom smislu danas cveta to takozvano društveno novinarstvo, da ga tako uslovno nazovem. Međutim, istovremeno sa širenjem društvenih mreža i sa gubljenjem tih standarda profesionalnog izveštavanja, najveća pretnja jesu dezinformacije, lažne vesti, propaganda. Čak i kad nisu svesni oni koji proizvode vesti da nije ispunjen profesionalni standard. Ja bih rekla da smo svi mi u tom istom loncu i da svako ko bi htjela danas da se profesionalno i odgovorno bavi svojim poslom u izveštavanju, jedan od najvećih izazova jeste upravo ta prezasićenost naše publike vestima. To su, nažalost, u javnoj sferi se ističu pre svega loše vesti. Mi živimo u jednom vrlo kritičnom trenutku gubljenja ravnoteže u svetu i pojava i oružanih sukoba i poplave nasilja uz dezinformacije. To nisu nikako ohrabrujuće vesti i konzumenti, odnosno svi mi kao konzumenti vesti imamo potrebu da se branimo tako loših vesti. Ne kažem da nema, nažalost ima verovatno mnogo više dobrih vesti, ali pokazalo se kao zlatno pravilo, uslovno rečeno zlatno, nije dobra vest ako nema krvi i ako nema nasilja, nažalost. I vrlo je teško baviti se tim lepim sporovoznim temama kada zapravo su hitne vesti te koje diktiraju agendu. Moram da kažem još nešto na kraju. Ja bih rekla, jedan od najvećih izazova je i taj što upravo zbog te dostupnosti sredstava informisanja i digitalne pismenosti, oni koji donose odluke u svetu znaju koliko su moćni mediji i koliko je od uvek postojala potreba za kontrolu medija, slobodnih medija i nezavisnih, tako da su istovremeno i ti donosioci odluka, u ovom slučaju političari, najčešći proizvođači svojih vesti, to su prema pravilu propagandističke poruke, i oni su ti, nažalost, koji danas, ja bih rekla, u najvećoj meri diktiraju medijsku agendu. Za mene je to najveći izazov. A svakako kao lokalni mediji, to su sada posebne priče, ne bih baš sada da zamaram gledaoce, ali svakako u ovom okviru spada i sve ono što smo mi doživjeli i proživjeli za ovih 10 godina. E da, pre nego što se vratimo unazad 10 godina, pomenuli ste malo čas i prezasićenost kod publike, pa na koji način zaintegrirati publiku da prati portal, da li su to naslovi, na koji način birate tekstovi priče? Pa pazite, nekoliko puta spominjem, u digitalnoj eri još je i najlakše pridobiti publiku za sadržaj na portalu, mislim za multimedijalni sadržaj na portalu, a još lakše pridobiti publiku za multimedijalni sadržaj na društvenim mrežama. I onda da ne bih sada raščlanjivala na kojim društvenim mrežama. Rekla bih da su u najvećem izazovu da pridobiju publiku tradicionalni mediji, jer se to izgubilo danas. Dakle, televizija je vrlo skupa stvarčica i još ako televizija ne radi na promociji na mrežama, to nema nikakvu šansu, a kamoli novina, a kamoli radio. U tom smislu mi kao portal smo u nekoliko lakšoj situaciji, ali sa druge strane svi smo u istom brodu, upravo zbog ono što sam rekla, šta su sve razlozi zbog čovjek je teško danas zadobiti publiku. Najsigurniji orijentir
za medije koji nisu tabloidi, koji se ne bave spinovanjem i propagandom, zašto verujem da mi nismo, a najteže je upravo takvim medijima da pridobiju publiku, ali ono što mi daje nadu i ono što je nama najsigurniji orijentir jeste kriza. Dakle, ako nema krize, mnogo će lakše jedan tabloid da pridobije publiku, nažalost, nego odgovoran medij, profesionalni medij, medij koji se bavi kontekstualizacijom događaja i tako dalje. Međutim, prva kriza koja naiđe, svaki konzument vesti koji će lakše ići na clickbait, ako je to, recimo, tabloid, kada je kriza, prema pravilu nepogrešivo znaju na koje adrese da odu. Mi smo to videli do sada za ovih 10 godina, ja bih rekla nebrojeno puta, možda na jedan čudan način najveće u tom smislu pozitivno otrežnjenje za nas je recimo bila pandemija koronavirusa. Kada smo mislili da je to jedna tema koja našu publiku i ovde Kosovo i većinski srpske sredine treba mnogo manje, kako smo to tako netačno razmišljali, mnogo manje da pogodi nego svakodnevna kriza, politička, bezbednost i tako dalje. Međutim, jer je to bila jedna globalna, da kažem, pošast, jedna globalna kriza i nama je tada čitalačka publika eksplodirala. I to me negde, onako da kažem, 100% uverilo u ovo o čemu vam sada pričam, da kada su krize nepogrešivo, čitaoci znaju na koju adresu da odu, a svakako smo mi kroz ovih 10 godina videli da je to uvek konstantno, ukoliko je maj najmanja kriza. Ne znam, ako se pročuje vest da je eksplodirala bomba, nama recimo tog trenutka skače čitanost, jer pretpostavljam da smo mediji kojem se veruje, a kamoli ako su to majski događaji prošle godine bili ili Banjska 24. septembra. Da, ja sam pre svega zaboravila da čestitam deceniju postojanja, ali da se vratimo 10 godina unazad. Jel možete da se setite, verujem da, kako je sve to počelo tada? Ja bih rekla da ako izuzmem sebe kod ostalog dela tadašnjeg tima, mog vrlo malog tima, to je krenulo vrlo bezazleno, s obzirom na to da koleginica, recimo, u menadžmentu u to vreme nije poznavala novinarstvo. Mi smo već radili prethodno jedan, kao nevladine organizacije, već smo radili jedan projekat koji se ticao u partnerstvu. Naš posao je bio da radimo deo koji se tiče medijskih aktivnosti, zbog čega sam ja negodovala tih godinu dana. Ništa mi se tu nije svidelo. Između ostalog, u pitanju je bio i postavljanje web sajta. I projekat koji se završio ostao je, da kažem, ako tako mogu da kažem, jedan višak u budžetu, zbog čega je donator zatražio da ne vraćamo novac, nego da osmislimo neke aktivnosti na 2 meseca. I to je bio jedan izazov. Koleginica rekla, jesi htjela sajt, evo, postavi sajt. Međutim, ja sam im rekla da tada koleginici i još jednoj koleginici ne znate u što se upuštamo, ali izazov je bio preveliki, jer je to bio vrlo kritičan trenutak za srpsku zajednicu na Kosovu. 2014. godina, kada se uveliko sprovodio briselski sporazum, a u najvećoj mogućoj meri se ticao Srba na Kosovu, posebno zajednice na severu Kosova. Za jednim velikim stolom neka visoka politika donosila je odluke nominalno za normalizaciju odnosa, koje su u najneposrednjoj mogućoj meri ticale života mojih sugrađana, a sa druge strane i radilo se o tektonskoj, političkoj i društvenoj klimi na severu, a sa druge strane građani su potpuno anestezirani bili pod jedan odsustvom informacija, a pod dva doziranim informacijama koje su najmanju ruku bile spinovane, što se tiče mene, duboko propagandističke. I to je bio izazov zbog kojeg sam ja svesna da raskidemo sa jednim do tadašnjim načinom života, a što nisam htela s te strane da gubim tu lagodnost, ali svesna odgovornosti i potrebe i ukazane šanse odlučili da zaplivamo, da kažem, tim nemirnim vodama. I uspešno je tako. Pa, vidjet ćemo sad, to ne mogu da ocenim. Ako je uspeh to da smo preživjeli deceniju, svakako jeste, sad treba trajati. Mislim da je uspeh u trajanju pod jedan i pod dva u tome da ne gubite oštricu nečega što doživljavate kao
profesionalan rad u smislu davanja sve od sebe. Znači, što je do nas da damo sve od sebe. Postavit ću vam, pardon, dva pitanja za kraj ovog našeg razgovora. Vi ste dodelili dva priznanja, od toga jedno podskubno. Da li danas ima takvih vrsnih poznavalaca, ljudi, društva, politike? I za kraj, kakvi su planovi u narodnom periodu kada je portal Kosovo u pitanju, ali verujem da te planove nekako nameće i situacija na terenu? Ponovit ću ono što sam rekla na dodeli. Mi smo po prvi put, da kažem, obeležili svoj rođendan 7. februara, kada je, da kažem, prva vest objavljena na našem sajtu. I navela sam dva razloga, ali moram da kažem da smo obično svakog februara, posebno 7. februara, uvek je imao tu toliko događaja, tim je mali, nikada nismo ni imali vremena da sad nešto tu obeležavamo, a kamoli u vremenu krize sada nešto proslavljamo. Danica Vučinić je zaslužna ili krivac za samu ideju. Ja sam to rekla i na dodeli. Ona je jednostavno zaista iznenada pozvala i pitala zašto ne bismo ustanovili jednu nagradu. To je bio trenutak, ne znajući da proslavimo 10 godina, da tražimo način u ovom mesecu na koji način možemo na neki najskromniji način da obeležimo. Ipak zahvalna sam da 10 godina postojimo. I to mi se činilo kao vrlo pristojnom idejom da se ne osvrćemo na nas, da sad ne slavimo nešto, a da i taj 7. februar neki način obeležimo novim nekim rezultatom. A posebno kada je u pitanju prepoznavanje drugih ljudi. Jer ja verujem, ako nema tog kolektivističkog duha, zamajca, pozitivne energije, verujem u ta mala ostrva slobode, ja sam to više puta rekla, da postoje ljudi i verujem da nas ima mnogo više nego kolektivno kako sagledavamo da postoji zlo. Verujem u ljudsku dobrotu i verujem u ljudske vrednosti i verujem da svi mi pojedinačno nosimo i to loše i to dobro u sebi. Sad je jako važno da se prepoznaju pojedinci koji se nisu predali vremenu, koji se nisu predali tim negativnim vrednostima, koje se nekako promovišu na globalnom nivou. Ništa prirodnije nam nije bilo nego da se setimo nečega što smo negovali na našem portalu nekoliko godina. Mi imamo rubriku Dijalog, imamo različite intelektualce sa albanske i srpske strane koji promišljaju o aktuelnim temama i dvojica ljudi koji su takođe obeležili, ja bih rekla,